U domu sam Ljiljane Drezge i ona ne govori prvo o sebi, nego prvo hoće da mi pokaže koje kolege drži na zidu svoje kolege slikare. To je? To je Joža Cijuha, Ljuba Popović, portret moje majke Lozanovski. Ovo je Berber. Dva Berbera. Dva Berbera. Gledajte nas u nedelju ekskluzivno Miradenja Polaka.